Uvek ima problema, naročito kada se bavite ovom oblašću gde nemate mnogo ponuđenih rešenja i morate sami da ih tražite, a pritom nemate veliki izbor, odnosno ponudu rešenja za probleme, a problemi se multipliciraju iz dana u dan, pa morate da budete neko ko brzo razmišljate, ko donosite odluke u trenutku, odradite akcije u trenutku. Već za voditelje slučaja, profesionalci Centra za socijalni rad, ne postoji radno vreme od do, jer dešavaju se nemili događaji i popodne i uveče, u vreme praznika tada naročito, i moraju da budu spremni da reaguju u takvim situacijama. Takođe, svi voditelji slučaja, ja sam izuzetno zadovoljna da su pohađali tokom prošle godine, da smo našli mogućnosti da svi voditelji slučaja pohađaju edukacije koje su im bile potrebne, odnosno nedostajale, da svoja znanja dignu na jedan i kompetencije dignu na jedan viši nivo, jer oruđe za njihov rad jeste samo znanje i samo mogućnost da možete da rešite jedan životni problem koji verovatno druge institucije ne mogu da reše. E to možete samo ako se edukujete, ako imate znači dovoljne količine znanja, informacije i tako dalje, a jesu voditelji slučaja tokom prošle godine i pored toga što su imali puno obaveza, puno poslova, imali mogućnosti, pružena im je mogućnost da prisustvuju raznim edukacijama koje su doprinele samo kvalitetu njihovog tog profesionalnog snalaženja, znanja i uopšte bitisima.